Allah subhanahu wa ta'ala ne mu sprečil nešto osven za da mu davat nešto podobro. Wala btalahu illa li yu'afiyahu. I nego iskušoval osven za da ga ozdravi i da ga spasite od nešto što je štetno za njega. Veli walam tahanahu illa li yusafiyahu. I nego ima stavano vo test ili vo ibtila ili vo iskušenje osven za da ga očisti natrešno. Veli robot se njegovi od džehel, ne zna što je podobro za njega i nego znaj je džahil za darežljivost na Allah subhanahu wa ta'ala, je džahil vo mudrost na Allah subhanahu wa ta'ala, je džahil za milost na Allah subhanahu wa ta'ala. Nemoj da ga razlikova među ona što mu se spreči nego i za ona što mu je rezervirano nego. Mu se spreči nešto što ne je korisno, je ponižno, a mu se imat rezervirano nešto što je korisno za nego, ama to je velit zašto nego poznava na Allah subhanahu wa ta'ala. Saka da go stigne nešto što je brzo, iako to je nešto ponižno. Ima se namalува interesat za da go stigne ono što mu bude pokazano, iako to je po visoko i povredno za njega i po korisno za njega. Nije nekoga sakamo ona što ni se pružiti odmah, to da go stignemo. Ne mislime deka ona Allah subhanahu wa ta'ala možda za nas ima rezervirano nešto što je podobro, ako ne se brzame sega, za ona što je ponižno.